Jebi ga. To je tvoj problem. Ja znam zašto nisi došla, rekla mi je Mija. Znam zašto nisi došla, rekla mi je Mija. Zbog pčelovog huligana. Pitaj zbog pčelovog huligana. Kaj? To je ono što je ključno. Oznatka. Evo, izvoli se. Aj bok. Bok. Ko je Anđe? Ao. Bog, gdje si ti? Igram se. Ha? Zašto? Kaj radiš u Zagrebu? Evo daj na seri, kaj radiš u Zagrebu? Ide na utakmice. Si bila na kojoj tekmi? Si bila na tekmi, bila je Dinamo Wolfsburg si bila. Dinamo Wolfsburg si bila na tekmi. Zakaj? Kaj je zažbao? Ozbiljno. Daj ne seri, bila si 100%, ne. Ali tak da si bila, jel da? Jel da jesi? Sereš. I kak je u Zagrebu, kaj ima tam, kog ima? U Siši kojeg... Vidjela ga moj to. Kupaš se? U bazenu? Si sama? A nema nikog, sigurno. Već se čuješ neko. Neko navijanje čujem ima. A, dobro, da. Ajde, redi. Idem sutra na park. O, a? Si. Nije deško idemo. Pederbal. Da. Je, kako je. Najluđi frajer. Tam smo nekih tjedan dana. I onda idemo na Bračku Depra. Reći da ćemo doći jedan dan. I onda ide svako kod sebe doma. Reći da dolazimo na jedan dan na Bračku. Ko? Ona će biti tada u Bračkoj pa ćemo. Ona ne smije doći. Ja ti znam Miju, a? Ovo je. Evo. Ovo je, ajmo. Reci da ne možeš doći na Bračku. Nisam.